Znači, ostalo je još malo vremena do proglašenja velikog pobednika. Kako se vi osjećate? Pa mi fenomenalno. Pobednički. Ja pobednički. Mi smo definitivno pobedili. Pobedili smo nas same ispred cele produkcije, cele televizije PIK. Čekamo samo Jack i to je to. Biće. Pa dobro da, pobedili smo sebe i neke svoje rekorde lične, profesionalne oborili, ali svako smo uzbuđeni, napeto je, verujem da je jako gusto i jedno čekamo da vidimo da, ko će biti. Dogovorili smo se u stvari da mi kada stigne Jack, zato smo i svoj troj tu, ja ću da zamajam za drugare, Ivana će da kreš na javlju kameru, da Darko beži za Jackom, tako da mi se smo... A meni si valila da beži za Jackom. Tebe lova, posle se nalazimo dobro, zajedno. Dobro, ne nego, ali da mene će da jure. Ali dobro, snaći ćemo se već. Ništa dobro, muško sam hrabro, pa ćemo da. Ajde. Ajde. Da smo pobedili, ali smo sa toliko različitih karaktera, tokom ove zadruge, sa toliko, ajde da kažem, u najmanju grupu čudnih situacija i nepredvaženih svi. Nekako smo zašli na kraj, uspešno, i prosto mislim da smo predstavili zadrugu u najboljem svetu zajedno sa našim zadrugarima, kao što to jeste, znam da smo svi malo zabrugali. Ponovo pobeđuje žena u zadruzi. Pa, šta da kažem, je muški svet, ali žene vladaju. Istina. Ali ko žena love je kraj. Uživajte, vidimo se posle. Samo još jednu stvar, ja moram da kažem da meni nikada nije bilo lepše. Nikada samo na mesta, brzo, hitno na mesta. Stavno sam na finalu, delim spinu sa ove dve osobe. Vraćamo se na studio.